Opozicija u Blacu saglasna. Nisu protiv časnog krsta, jesu protiv ovog oblika i ove lokacije. Građani potpisuju peticiju, do sada njih nekoliko stotina. Mislim da samo da se potroše narodne pare, da se podela i tako. Narod niko ništa ne pita. Ja sumnjam i da je ovo po zakonu urađeno. Koliko sam ja upoznat, tu nije ni bilo neke javne rasprave na ovu temu i najverovatnije da to ne bi prošlo. Prošlo je bez javne, ali je rasprave bilo na sednicama Skupštine opštine. Prvobitno je krst trebalo da se izgradi na ulazu u Blace na kružnom toku, ali je lokacija promenjena. Za tu promenu postoji saglasnost Ministarstva kulture, kažu u opštini, ali to nije jedina promena. Prvobitno je dogovoreno bilo da se postavljanje krsta finansira iz donacija, a ne iz budžeta opštine Blace. A sada budžet za 2024. godinu odvojeno je preko 3 miliona od naših para građana opštine Blace za postavljanje tog krsta. Časni krst, a nečasne radnje, tvrdi opozicija. Kako je moguće da opštinsko rešenje ima datum kada je skupština već bila raspuštena zbog decembarskih izbora, a radovi prijavljeni pre 3 godine? Ta pitanja postavili smo predsedniku opštine Blace Ivanu Burgiću. Sve je urađeno po zakonu, odgovorio je. Prijava radova je tehnička greška, a rešenje ima taj datum jer je opštinska uprava radila, iako skupština nije. Deo javnog parka već je ograđen, a radovi tek što nisu počeli. Mi nismo protiv krsta, ali smo protiv mesta i protiv seče i urušavanja parka i zelenila i tako dalje. Je li inače u Blacu ima dovoljno parkova ili ne? Pa imate ovaj park ovde ispod puta i ovo gore ispod puta, što vidite, to je to, više nema. Sljedeći korak je blokada saobraćajnica u trajanju od nekoliko sati, onda ćemo i danima tu probati da to uradimo i da istramo. Zato im poručujemo da se ne igraju i da prekinu svojim cirkusom ovdje. A taj cirkus predviđa objekat veličine bezmalo 20 metara. Idejno rešenje došlo je iz Pančeva, projekat konstrukcije uradila je firma iz Niša, a izvođač radova je iz Aleksandrovca. 3 miliona dinara koštaće izgradnja betonske konstrukcije, postoji i metalna koja nije obuhvaćena ovom fazom radova. Na kraju balade građani Blaca će za časni krst dati preko 7 miliona dinara. Oni ne pitaju ništa rade. Kao i predsednik što radi u državi, tako i ovi na lokalu niži rade i tako. Olivera Saše Kradulović, Televizija Nova, Blace.